Ne. Zašto? Pa, koji svaka druga noć. Najvjerojatnije ću biti u kućnom okruženju, porodičnom i tete. Hvala. Koga? Na ovu godinu. Da neko bilo. Hoćete vi slaviti na ovu godinu? Ne, hvala. Neću. Neću. Ne. Ne, da, potreba, sigurno. Ni kući, nigde. Hoćete li slaviti na ovu godinu? Ne, nikako, u nikakvom slučaju. Jer to je, mi smo Bošnjaci, mi smo Muslimani, to je Sveti Nikola, mi to ne praktikujemo, ne dozvoljavamo svoju kuću to da se radi, mi imamo svoje praznike. Zacrtano je u islamu, tako da nećete slaviti. Da proslavimo njihov Božić. Hoćete li slaviti Novu godinu? Ne. Ni kući, ni u restoranu? Nigde. Mi smo Muslimani, ne slavimo.